Novih 10 takmičarki, težak zadatak za žiri. Kojih 5 kandidatkinja idu u polufinale i postaju korak bliže snimanju duetske pesme sa Slobom Radanovićem. Mnogo smeha, emocija i neizbrisivih uspomena u drugoj epizodi show programa Pevaj sa mnom. Upoznali smo se na mom rođendanu, odmah smo se zaljubili. On nije prihvatio samo ženu sa decom. On je prihvatio ženu koja ima dete sa posebnim potrebama. I pored svega toga odlučio se na to da ima dete sa mnom i nije se plašio. U šta smo se uvalili, kako će nam danas biti. Ja ređam 10 i ovdje ne znam šta ću na kraju raditi. Može bi styling malo mladalački. Sredom od 23 časa, samo na Pink televiziji. Pevaj sa mnom. Džumra, Tek ću da ti napravim bajku, s tema da ti pričam. Bata.